konferenciju za štampu smo sazvali povodom nezvanične odluke aktiva osnovnih i srednjih škola, koja je izazvala zaista mnogo komentara javnosti, ja bih rekao s pravom komentara, da deca od 1. septembra idu u režimu nastave tako što će mlađi razredi ići prepodne, a viši razredi popodne, bez promjena smena, na što su inače navikli, i roditelji, i nastavnici, i deca. I mi smo analizirali tu odluku na štabu za vanredne situacije, konsultovali smo naravno i struku pre svega, Zavod za javno zdravlje, kao najrelevantniju ustanovu oko epidemiološke situacije, ali smo uvažili i mišljenje i roditelja i nastavnika, konsultovali smo i psihologe da li je to ok i nije, i mogu da kažem da ćemo doneti, da smo već doneli odluku koju ćemo naložiti školama da od 1. septembra, a naročito od ponedeljka, se nastava odvija u redovnom režimu, onako kako je bila i kako su ljudi navikli, dakle da će se deca u nedeljnim terminima i periodima menjati što se tiče prepodne i popodne nastave, dakle u potpuno normalnim uslovima, uz praćenje epidemiološke situacije, uz primjenu svih mera, za što su zaduženi i nastavnici, i direktori, i roditelji, i da ćemo dakle pratiti situaciju. Ako bude bilo potrebe, onda ćemo doneti novu odluku o promjeni režima nastave, pre svega će se ta odluka odnositi eventualno na uvođenje dela online nastave, ukoliko situacija iziskuje, a nadam se da neće do toga doći, preći će se potpuno na online nastavu, ali sada ono što je najbitnije i za decu, i za roditelje, i za nastavnike, dakle, deca kreću normalno u nastavu, onako kako smo navikli i pre COVID-a, bez ikakvih promjena režima.